Oni rade na terenu u različitim uslovima i u najkraćem mogućem roku moraju da postave dijagnozu da pomognu pacijentu. Govorimo naravno o lekarima hitne pomoći. Kakav je njihov posao, šta nam savjetuje za večerašnji doček, da ćemo saznati od naše doktorke Ivane Stefanović, koja nam svakog jutra prenosi utiske kakva je bila noć, ali ovog jutra ne ispred hitne pomoći ili u hitnoj pomoći, nego da kod nas u studiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Ukratko, kakva je bila noć za nama? Pa ovako, 96 intervencija, 22 na javnom mestu, 7 pedijatrijskih poziva, 5 lakših saobraćajnih nezgoda, odakle je bilo 11 povređenih. Srećom, nije bilo teških trauma i nije bilo infarkta. I nadamo se da će i sutra ujutro izveštaj iz hitne pomoći biti sličan, sa što manje poziva i problema. Kako vam izgleda uopšte raditi u hitnoj pomoći? Pa uvijek je dinamično i zanimljivo. Ako znate da recimo za godinu dana u hitnoj pomoći se ostvari 800.000 veza na centrali 194, da se uradi 2.000 pregleda u našim ambulantama, 1.500 u našoj ambulanti za ultrazvuk, da bude recimo nekih 60.000 intervencija, onda znate da je kod nas uvijek dinamično. Jel vas u hitnoj pomoći može nešto da iznenadi? To je bolje pitanje. Pa skoro pa ništa, zato što kad radite u bolnici, onda ste malo manje mobilni, možda se malo manje i teže prilagođavate novonastalim uslovima, ali kad radite u hitnoj pomoći, nama je svaki dan neko novo dešavanje i uglavnom malo toga može da nas iznenadi. Evo, malo pre ste rekli, tokom jedne godine samo koliko poziva primite vi u hitnoj pomoći. Koliko je važno, pošto je to prvi kontakt sa osobom koja je neophodna i potrebna pomoć, koliko je važno da vaše kolege koji rade na centrali, koje se javljaju, da shvate o čemu se radi, da pravovremeno reaguju, da znaju da li je situacija ozbiljna ili nije, jer svi znamo da i vi imate mnogo poziva koji su u suštini samo savjeti. Da, skoro 30% čak i lažnih poziva. Pa izuzetno je važno da svi u tom lancu radimo onako kako treba. Važno je da i vi, ako u kući imate bolesnika koji već boluje od nekog srčanog oboljenja, da znate da prepoznate kada je pogoršanje, da možete nas da nazovete i da znate šta treba da kažete. Vrlo često se desi da ljudi koji imaju užasno teško oboljenje to predstavljaju potpuno minimalizirajući. I obrnuto. I obrnuto. I onda je zaista veština prepoznati i velika je mogućnost greške, ali šta da radite, takav je posao. Zato kažemo našim pacijentima da nam se često javljaju, zato dajemo ovakve savete ujutru, zato imamo naš centar za edukaciju, kroz koji je za ovaj godinu dana prošlo 1000 ljudi koje smo obučili u prvoj pomoći, da oni shvate naš posao, da ih naučimo šta treba da rade dok mi ne dođemo i naravno mi vežbamo da bi bili što bolji i efikasniji. Kažete, 30% čak poziva je lažno. Jeste. Koje je uopšte, koji je cilj i svrha toga? Šta, oni vas pozovu, vi dođete na adresu da bi vam neko rekao niko nije zvao hitnu pomoć. Ili da nikog ne bi zatekli, da. I to ne možete ništa, i u svetu je takva statistika, ne možete ništa protiv toga, ali eto nekakvim apelima kroz ovakve emisije da kažete da to nije šala da vi nekoga pozovete pa sad kao nema vas na tom mestu. Mi radimo sa 22-23 ekipe na ovaj skoro 2-milionski grad. Evropski standard vam je jedna ekipa na 25.000 ljudi, mi težimo ka tome, ali nemaju ni sve hitne pomoći u regionu da mogu da postignu evropski standard. Dakle, važno je da se ne gubi vreme i vi kad pošaljete ekipu na neko mesto gde se ništa ne dešava, zaista možda čeka neki poziv koji je izuzetno hitan. Da, i koji možda kome život zavisi. Apsolutno. Kako uopšte sada, mi obično pričamo pred svaku proslavu nove godine ili neke slava, sezona slava, treba biti umeren, treba jesti umereno, treba piti umereno. Kako biti umeren? Nekome je to dovoljno kao savjet, a nekome ne. Kad pričate o umerenosti, tako treba da živimo. A koliko je to uvek moguće, to je pitanje. Ali ono što je recimo meni bilo zanimljivo, u zapadnom svetu za badnji dan, pošto je to njima vrhunac proslave, je 37% mogućnost da dobijete infarkt veća. Za novu godinu čak 20% i takva je statistika i kod nas. I onda su mislili zato što je hladno vreme, pa to raste pritisak i sve ostalo. Međutim, takva je statistika i na Novom Zelandu u kome nova godina stiže za vreme leta.
Dakle, ono što bih ja mogla danas da poručim jeste da to što su naučnici našli nekakvu povezanost, da čitav taj stres oko nove godine, uopšte u vreme tih zimskih praznika, nam strašno doprinosi da se desi neki neželjeni događaj. Pa ako možete od večerašnje noći da ne očekujete toliko, da pustite da vas iznenadi celu godinu, nova godina, da jednostavno ne mora sve da bude savršeno, neka bude program na RTS-u dovoljno dobar i već bi mogli svi da budemo srećni. Dakle, finansijska, emotivna opterećenost u ovom delu godine je zaista doprinoseći faktor da se desi nešto što ne želimo. Ja vas molim da ne shvatite sve oko nove godine tako ozbiljno, ako možete da se malo opustite i da hitna pomoć u samim tim ima manje posla. Po čemu ćemo te pamtiti godinu za nama? Gledajući za to, na primjer, hitnu pomoć. Pa ja sigurno, zato što sam počela da radim ova uključenja, što ustajem sat vremena ranije i što se na potpuno drugačiji način spremam za svoj posao. Po nekim divnim saradnjama ispred hitne pomoći sa žandarmerijom smo imali divnu saradnju u vezi sa kanadskom ambasadom, da smo simulirali neku vežbu kako bi se mi reagovali kad bi bio napad. I zaista to sa žandarmerijom zaista sjajno, zato što su to pravi junaci ovog grada i onda je to bilo divno. S druge strane, hitna pomoć je pomogla da se i neke druge serije koje imaju veze sa medicinom da budu bolje nego što jesu. Tako da smo zaista, pored tog svog osnovnog posla, izuzetno dinamični. Želje za naredno? Da, mi imamo jednu veliku želju u hitnoj pomoći. Do marta 2019. bi trebalo da se završi sva dokumentacija za našu novu zgradu, gde ćemo imati edukacioni centar na 1600 kvadrata, što je zaista, bit će najveći u regionu, ali to bi značilo da svi doktori i svi građani mogu da se obučavaju kod nas u prvoj pomoći, u nekoj drugoj pomoći, da ne vežbamo to na pacijentima, nego da to dobro uvežbamo ovako i nadamo se da će krajem godine da počne ta izgradnja. Pa eto, to nam je izuzetna želja za 2019. Eka, doktorka, hvala vama najljepše što ste bili naše gošće ovoga jutra u ovom poslednjem jutarnjem programu u 2018. godine ovako u studiju. Hvala vama što ste nas pozvali. Puno sreće, naravno, kao što ja kažem, svaki dan, danonoćno, vi i vaše kolege u hitnoj pomoći radite, dežurate kao i mi ovde u televiziji ostalom i hvala na svemu tome.